Mislim da bi ja trebao svojiti HTC uređaj i egzotično putovanje, zato... Pa tu si. Kaj pa da još? Imam ovaj za HTC patiče, rekao sam ti, moram danas to napraviti. Dobro, nemam ti onda smeta, ali makar si mogu to snimati dnevno s ovi, pa ti je lepše nešto u vini. Okej, stvarno je okej tu, stvarno okej. Čekaj, daj promenju bar stonja, kad jedem onoga druga koja mi je vesna zaručena. Ne treba, stvarno je okej. Ma ona je sa ružicama sa strane. Ne treba, stvarno je okej. Sve kaj treba mi objasniti za kaj bi ja treba dobiti mobitel, egzotično potovanje, stvarno ne treba. A mogli si si košulj oblečeni v toj majci koju nosiš. Niko to ne gleda, niko nije bitno. Kad niko ne gleda, i ušišati si se, mogli tjedan dana već govorim daj se ušiše i pobrijati. Okay. Okay. Koliko ljudi po te vidu, nekad djeneš na internet, to ljudi gledaju, za Boga okay. Milo. Okej, okej, okej. Sad sam ti htjela pomoći. Pa ti kako hoćeš. Na kraju kraja uopće mi nije jasno zakaj bi neko raspisao natječaj za HPV, svašta. Dva tjedna bez nje, to je to kraju, dva tjedna bez nje. E, sine, pozabila sam ti reći, upisala sam nas na tečaj izrade nakita. Počnemo v ponedjeljak. Super. Ja mislim da bi ja trebao dobiti uređaja i... Nisam shvatio da si ti u kući. Kako nisi shvatio, a ušla sam u kuhinju sada? Tak, malo od ideja, malo ti, ali bitno je da se od ideja vide. Nisam se našminkala. Nema, ne se, evo.